Nastavljamo sa nominacijama. Birate, kao što i sami znate, između Mime Šarac i Marka Osmakčića. Volio bih da čujem koga i zbog čega ove noći nominuje Dejan Dragojević. Dene. Dobro večer, Darko. Tebi dobro večer. Gledocima. Ja neću sad nešto specijalno tu da otvaram čakre i da glumim nekog majmuna. Komentarisat ću kratko i direktno što se tiče Mime. Neko ko njene učešće, ona kao ličnost mi je okej, okay, stvarno sa njom nemam neke probleme, ona neka tako dobaci, meni je interesantna i zanimljiva, onako ono, i u prolazu i dok sedi, dok je gledam, interesantna mi je kao lik. To što je uradila, smatram da negde, ako je mogla sad pred kraj da se odvoji od gruje i da je ne interesuje, mislim da je mogla da uradi za dobrobit sebe i svega, da je moglo mnogo bolje da se tumači ona kao ličnost, da je to mnogo ranije uradila kada je bio najveći bum. Kad je on imao poziv ili ostalo, mislim da bi to bilo nešto presudno. Ako si mogla sad, mogla si i tad. Mislim, mjesec dana gore, dole, svako ko imaš isto mišljenje o gruji. Tako da smatram da je negdje to uradila ranije, mnogo bi se bolje to odrazilo na nju, na njene napolju, uopšte na pogled na nju bi bio drugačiji. Bila bi ona je upropastila to nešto, ali opet ona mu je rekla, e, vidi, što se mene tiče, batali, ti ako hoćeš se useravaš sebi u život, mumak, useri se, ja neću da budem ta koja će zajedno s tobom da baca to nešto. Tako da što se tiče, ne znam više šta da pričam o njoj, imala je to što je uradila sa grujom, neko ko sad da tu komentarišem da je vređam, nema potrebe, ali mi ona u suštini mi je okej. I kupuje čak i cigare kod mene, tako da s mušterijama moram da budem korektan. Pa ima popust 10%. Ja sam najbolji mušterij i čelje skoro jeftinije nego prodavljaju. Da. Kako drugi ljudi. Da, dok je bila s grujom kupovala na Kvarnjaka. Tako da to je to što se tiče nje. Nemam sad nešto ništa specijalno, ni ona sad ovdje uradila da bi komentarisao. To što se tiče gruje, to je već njegova težina je skroz drugačija, da je u nominovan pa bi pričao jasno više o njemu. Ali Mima kao Mima smatram da nema potrebe nešto nju specijalno komentarisati. Što se tiče Marka, on ima ovdje stvarno iza sebe i dobrih i loših stvari koje je uradio. Nekako je sebe pokazao u svakom mogućem svetlu, i u dobrom i u lošem. I kad sam pričao s njim, kad su ga svi nešto i komentarisali negativno, ja sam govorio da meni top. Ne znam, on je meni i tad kad je bio najsuroviji i najgori i ne znam šta sam govorili, kad ode znoj mu kaplje, ja kažem u životu nisam da se neko svađa i da mu lije znoj, to curi, to lipti, da se toliko srčano neko svađi, da objašnjava. Da, sjećate na starog Dejana. Da, rekao, može vidi kakav sam. Dobro, nisam se ja baš... Vidio, ja se šalim, ova odmah! I negde došao je, bio je... Tiho! Šta ste se raspričali? Ko još reaguje na Irmu, bože svašta. Negde iz najboljeg svetla kada je krenuo ono sa Stanijom, kada je ušao, kada je bacao fore, kada je pričao viceve, to je bio neki njegov najbolji mogući početak. Onda je došao u fazu kad je bio najgori. Irma, lakše malo. Onda je došao u fazu, staće ovdje da Marko. Kao da je nominovan Žika Živanši. Onda je došao u fazu da bude najgori. On preko te faze ne možeš više, dotakneš jednu liniju i to sam mu rekao, ti kad bi ušao u sljedeću sezonu, mogao bi samo da budeš bolje. Ti si ušao ovdje da se promovišeš, da pokažeš sebe, da se udaraju laktom kad uđeš u klub, da kažu enoga Marko. Jebi ga, zadesila te takva situacija da si imao loše postupke, da si govorio neke, na primjer, reči morbidne koje možda nisi trebao da uradiš i on je svestan toga i momak sam kaže za sebe i da mu je žao i da nije trebao da koristi neke reči, ali šta će, izleti mu, takav je. Ja mu kažem, on kao ličnost je meni top, pogotovo za reality i kada bi mu bilo šta odbacio od toga, to ne bi bio Marko. To ne bi bio on, ne bi bio specifičan na taj način, ne bi imao sve te karakteristike i dobre i loše. Ljudi ovdje koliko god se trude da ga mrze, mrze ga više zbog toga što on kaže neku reč, pa se hvataju za to kao, aha, to je jako ružna reč, ajde da ga mrzimo zbog toga. A onda kad ustane ovdje i kaže, ja kad izađem napolje, ja odmah s ribom, koji si ti horoskopski znak, ja krenem tu priču i oni se svi ovdje smeju. A onda posle dva minuta kada imao izlaganje o tome, kada je bila debata, kažem, daj pričaj o Vodoliji, pričaj o Škorpiji, razumeš? A onda svi, aj Marko, vidi kako je Marko interesantan. Razumeš, on ima tu crtu i nekako lav gospodar iskrenosti, hrabrost njega. Da. Nismo mi pate, to da je sebe prikazao lošeg, nije se o nas. Da, nije se o nas, ja s njim nisam imao, ja mislim, ono, na početku smo imali raspravu, kad je bio nominovan sa Stanijom, mislim da je tad bio, tad smo se izvređali, i posle toga nismo imali nikakvu raspravu. Dobro, dirosi boginju. Da, kaže, Stanija pa Isus. Tako da, nekako, ne znam, ima te gestikulacije, ima tu facu, nekako, i hoće ga kamera, i ima smisla za priču, za šalu.
na sve moguće teme zna da razgovara. Nije neko ko je ograničen. I nešto što mu padne na um kad smo gledali Zadrugu jedan, kaže on, jevo majko, jesu ono meni socijalno izgledalo, joj. I znaš kako, ali on kad kaže to je meni smiješno, razumeš? Neko drugi to da kaže možda bi i napušio. Ali on to neko ko dočara, kad krene, pa ruke raširi, pa pa sad Viktorika kaže, ajde bebi, de ga malo požuri. Meni je to smiješno. Mislim, to neko će možda kaže, vidi ga kako je bezobrazan. Meni je on smiješan. Ima, kažem, svoje greške. Mogao je da se pokaže možda, jebi ga, mogu i bolje, ali jebi ga, Darko, nije mogo, šta da radi. Tako da, stvarno, ima on priliku sebe i da ispravi. Da, ima, neozbiljno. I sa Miljanom kad je bilo, na primjer, ja sam mu i tad kad je bila rasprava, rekao sam nemoj polako, aj smiri se, nemoš ti on ušao u crveno, gotovo. Ja nisam sad s njim prijatelj da bi ga je ovdje zaustavio ili nešto, ali kažem mu kad vidim da ulazi, nemoj zato što mi je interesantan. I stvarno ne bi volio da izađe takva neka ličnost, prije bi njih petoro, sedmoro izbacio odavde, nego njega jednog. Razumeš? Da, neko ko mi... u finalu, samo sedam. Vidiš govno šta kaže. Jel vidiš? Nije. Mi će vam opet, posljednje pitanje nije istine, da napravim pet finalist. I nekako sve što radi, radi iskreno. I nekako srčano, pa makar to bilo ne znam šta, ali on stvarno to se vidi kod njega da ne petlja, da ne uvija, nego on ako mi se trebate napuši, on te napuši. I ima to svoje, ja kažem, nekad ne treba ga ni dirati, kad vidi se da je momak u crveno svjetlo, on nikog ne dira. Prvi koliko sam je vidio ovdje po kući, niti dobacuje, niti šta radi, niti će sad on nešto da pecka. On ima svoje onako ustane nervozan, on tu sa Viktorijom se pokači, posle se oni pomire, ali to je njihov odnos, ne bi tu puno komentarisao, zato što i Viktorija u tom odnosu ima svoje greške. Počeli su tako kako su počeli, iz te, kako su rekli, kres varijanta, kombinacija, da. Međutim, eto, desila se emocija. Ne znaš nikad šta te u životu može snaći. Tako da, njega je snašla, ja mislim, u ovoj sezoni sve najgore i sve najbolje. Tako da, ako bi on ušao u Zadrugu 6, može samo sebe da bude još bolji. Ne može gore od ovoga da bude. I nekako, ja bih volio da ga vidim u sljedećoj sezoni. Pa nije, on je sve pokazio, on je takav, ljudi su već navikli na njega. Ovdje smo svi oguglali, već znaš šta može biti i nemaš da se iznenadiš bilo čemu. Iznenadili smo se na početku. Tako da, s Markom niti sam imao rasprave, jednu na početku, niti sam imao neke svađe i stvarno sam imao okej, top komunikaciju. Ali evo, sačuvat ću Mimu. Mimu ću da sačuvam, Marka ću da... Pa nije, Mimu ću da sačuvam, ajde šta, kako zove, neka... Nije, pa dobro, šta ako mu znači, bolje neko da vidi kako se kotira, on bi volio to, znaš, nominacija igrica, nek pokaže kako igra. Sačuvat ću Mimu, njega ću poslati u izolaciju, eto. To je moj neko mišljenje. Hvala ti. Stvarno kratko, neću se uopće ni ustaviti. Hoću da kažem, hvala ti puno, Dejane, na nominaciji. Ti si jedan ovdje od rijetkih koje sam baš rado iščekivao tvoje mišljenje i tvoje izlaganje, jer volim da čujem šta misliš. Tebe svakako smatram, pored Đedović, ovdje jedan od najinteligentnijih momaka, tako da ovoga, hvala ti. I hoću samo da kažem da ja čak smatram sa Denom, ja nemam sad neko ono brutalno top prijateljstvo, stvarno smo top korektni, su ono u prolazu nešto kažemo, dobacimo je to, ali smatram da je Dejan jedan stvarno od rijetkih u ovoj kući, da ih napravim na jednu ruku, koji ima stvarno jako korektno mišljenje. To uvijek nekako ja i osjećam s njegove strane, tako da mi je to drago, tako može i ostati. To je to s moje strane. Jedan od reda. Hvala Marko, hvala Dejane. Care, dobroveče, da čujemo i tebe. Dobroveče.